Anđelo Ranković i Anita Stanojlović pažljivo su slušali razgovor Bojane Pavlović i Anđele Šparavalo sa Darkom Tanasijevićem u emisiji Pitanje novinara i sve vreme dobacivali najniže moguće uvrede. Anita i Anđelo su udarili Bojanu na život u domu i na to što ju je majka ostavila, a ovaj snimak postao je jedan od glavnih za komentarisanje na društvenim mrežama, a publika je bila zgrožena rečima koje su joj uputili. Bojanu je majka ostavila u domu, isto je se odrekla, rekla je Anita. Bokice, jel ćeš biti tu za nju, u kojoj ili će šupi da živite ili u podrumu, da li ćeš da je platiš fakultet? Ti nemaš dinara, nemaš hleb da jedeš i iznajmljuješ stan za 220 evra. Ja to cenim, pričao je Anđelo. Ja, hvala Bogu, imam svoju majku kojoj se vraćam. Ne imam gdje da se vratim, za razliku od nekih. Ti imaš sobu bez zidova i prozora, monstrume, dodala je Stanojlovićeva. Pušiona je ova veća od tvog stana, poručio je Ranković. Šta vi mislite o ovim uvredama i ovakvom ponašanju Anite i Anđela? Podelite sa nama u komentarima ispod.